Zadovoljstvo mi je da pozdravim ministra Ružića, da mu se zahvalim što je našao vremena da poseti i naš grad Pirot. Odmah da kažem da imamo odličnu saradnju sa Ministarstvom državne uprave i lokalnom samoupravu i da ćemo tako nastaviti dalje. Ja sam izdao ono probleme koje imamo, to svi znamo ovde, problem oko radne snage i zabrane zapošljavanja. Rekao sam da u opštini hvala na 36 radnika, da na nivou od lokalne samouprave je na 80-ak i da smo stvarno u problemu, a plus toga imamo problem i sa domom zdravlja, gde hvala isto, radnici, lekari, bolnica, ali nadam se da ćemo to, taj problem rešiti. Ponovno ponavljam da smo imali do sada izuzetno dobro saradnju sa ministarstvom, čiji je ministar gospodin Ružić i mislim da ćemo tako nastaviti.